što možete pomoći, što ne možete, opet vam hvala ko da sam mi pomogla. Eto, ja ništa više ne znam reći drugo. Meni je pomoć potrebna, ali je ne znam od koga tražiti. Prije nekoliko dana objavili smo apel za našu Milicu Petrović iz Požarnice kod Tuzle, selo Trakilovići. Bila je sama, bez ičije pomoći i društva. Otkako je izgubila dvije kćerke, ostala je sama, bez igdje ikoga. Cijelog života je živjela od svog rada, ali godine su stigle, izdala je snaga i odlučila je pozvati našu ekipu i zatražiti pomoć od dobrih ljudi. Kada smo stigli, zatekli smo tužne i umorne plave oči. U tom pogledu ugleda smo tugu cijelog svijeta. Nakon objave naše priče, posjetili smo je ponovo i zatekli smo osmijeh, radost. Naša Milica više nije sama. Dobri ljudi su se javili i obradovali Milicu s namirnicama, sredstvima za higijenu, novcem. Milica je danas druga osoba. Ima samo riječi hvale za dobre ljude. Bilo nam je drago kada smo ugledali osmijeh na njenom licu. Kako kaže, nije više sama. Poštovani i dragi naši gledatelji velikog srca, hvala vam. Poštovani dragi prijatelji, evo mi smo došli u Požarnicu kod Tuzle da obiđemo našu Milicu. Kolega Adnan, evo i ja, sjetili smo se da smo bili prije otprilike 2-3 sedmice kod Milice kad smo objavili apel, pa eto da vidimo šta radi naša Milica i da li je stigla pomoć dobrih ljudi. Evo kako ti reče kolegice, prije par tih sedmica kada smo zadnji put bili, ostavili smo je u suzama. Ja se nadam da ćemo je sada zateći da se na onako lijepo smije i evo da... Zaista, evo, da kažem, nismo ništa saznali prije ovog snimanja ove emisije, tako da ovo bude čisto iznenađenje i za nas, a tako i za Milicu. Naravno i za naše gledatelje. Tako da ćemo sada vidimo da li je ona kod kuće, da iznenadimo. Evo sad ćemo provjeriti jer smo već blizu njene kuće, pa da vidimo da li je Milica kod kuće i da li ćemo je iznenaditi. Mogu samo da kažem, jabuke su fantastične. Znači, uspio sam da otkinem jednu iz jednog grmlja. Kolegica je našla zelenu. Nisam imala sreće. Idemo da vidimo. Nisam je ovdje. Sviđa na ovako, kako se rekli, banuli smo. Pa nemoj se ispoljati. Ovo je ono prerađeno ulje. Nema veze, nema veze. Može sad. Evo nam i Milici. Kako ste nam, Milice? Mi smo dobro, a kako ste nam vi? Ma, nek ste vi dobro, a mi smo stari. Jeste dobro? Dobro ste. Ste nam dobro? Da. Kako ste? Odlično vidim. Kako ste? Evo, dobro je. Ja vidim u očima da je sad... Poželili smo plavi jeste, očiju jeste, da vidim. Neka ste, hvala vam. Isto kao da ste juče bili. Prošlo je 3 sedmice, ja činim yes, se. Više. Kakva je sad trenutna situacija? Evo, mi smo došli da provjerimo. Da vam kažem, dobra, ne mogu ja reći da nije kad jest. Ja moram da sjedim. Samo vi sam. Ajde, ja da ne sjedim. Evo, stolce, donesi i ti. Nema veze, možemo mi i ovako. Evo, kolegice, ti na ovaj stiropor. Žrtva već. Ma ima stolca, evo ovdje na čošku uzmite pa lijepo sjete. Ne morate se patiti uvijek. Ma nema veze, evo dobro je i ovdje. Kako ste vi? Dobro je. Mašala. Jeste vi danas imali nekog posla ili... Jesam išla u grad, sređivala papire. Imam dva rođendana. Mogu ti da reknem da mi je pola dokumentacije na 47, a pola na 46. Pa sad ja to moram srediti ko što jest prava. Ček, nisam upratio šta 47? Danas se sređivala dokumentacija. Papire sređivala. Aha. Lična mi karta i zdravstvena knjižica 46. A ona, sva dokumentacija i rodni list i sve, ono ti je na 47. Aha. I sad se
dokumentacije ne slažu. Šta god zatražim, ja ne merem ništa naći. I došla sam eto jedan sat. Vidim oko koka ste tamo. Ja. To da pustite malo koke. Jel? Ne smijemo od lisice. Aha. A lisica. Ima lisica. Ma ima ti uljati, svašta ima. Ima, jel da? Ma ja. Da verovam se. I kažeš, majka, situacija odlična. Više nego odlična. Više nego odlična. Meni je zaista drago što sam to čuo, da smo mi napokon uspjeli da pomognemo. Hvala. I da narod čuje, da naš, i da narod, evo, da, da ti dokažemo da nisi sama, što je najbitnije. Stigla sam i do Amerike. Ozbiljno. Ko vam se javio? Osjetile su me dvije sestre, a poslale su novčanu pomoć. Mm-hmm. Iz Amerike i njihova mi je sestra iz Kalesije su donijela. Svaka im čast. Svaka im čast. Ja se tom narodu ne merem da oduži. A evo, ovaj, Milice, da nam kažete, kad smo tek objavili apel, jel su se odmah ljudi javili, jesu dolazili ovdje? Jesu. Posvakli. Iz Gornje Tuzle, iz Tuzle. Najmi je prvo došao Sakib iz Kladnja. Osvakli. Iz Gradačca su mi dolazili, su iz vašeg Srebrenika dvoje mladije. Iz našeg Srebrenika, a njegovog Gradačca. Sve je to naše. Ja sam svačiji. Jasno, svačiji. I naravno, mi smo svi svačiji. Naravno. Iz Gračance isto Arun mi se došao ovdje. Ja no, ne mogu da shvatim. Da ima još omladne nako, ne mogu da shvatim. Je li bilo teško pronaći, majka, vašu kuću? Šta kažu ljudi? Oni su došli, neko je napitao, a jedni su dolazili, ona iz Gračance je došao u Požanicu do crkve i onda su ga komšije dovele ovdje. Uglavnom, da nisu mašli kapiju. E što je najbitnije, da pronađu kuću i da eto. A jesu li vas ovako zvali na vaš ovaj broj telefona koji smo ostavili pa da pronađu? Jesam. Bilo je poziva, da? Bilo je poziva od svakle. I iz Austrije, iz Njemačke, ovdje istuzla i da ne kažem da nije bilo, bilo mi je. Super. Pa imamo vije komši, ja, pa šta mi god zatreba, oni meni pomognu. Ako me treba odves u grad, Jasmina me je dovezla, ja sam ošla sa autobusom, vratila je me, hvala joj. Ljubazni su ljudi, da vam kažem. Da ima ljubaznog naroda, dosta. Ošla sam u SUP, znaš kako su lijepo ljubazni ljudi, ne mogu da shvati. Ja kažem, ja moram, ja imam dva datuma, kaže, oni se smiju, oni policajci. Otkud vam dva datuma, rekao, ljudi napravili. Greška se neka desila, jel? Neka ja ispaštam tu grešku. Ja sam pravila kuću, ja sam svašta radila, ali niko mi nije tu uočio grešku. Sad kad sam neki dan tražila jednokratnu pomoć. Dobro. Kaže, ne poklapa se ti, kaže, lična karta sa rodnim listom. Samo vi meni recite, gdje treba, ja ću to otići i obaviti sve poslove što moraš, nije ni teško. Jeste. Ja, i tako sam već. Je li postoji, majka, kakva solucija da imaš redovna mjesečna primanja, da se nešto može izganjati? Ima. Ima, jel da? Ima. Ima, sad sam bila neki dan. E, super. Kad mi, koliko mi god dadnu, ja sam zadovoljna. Nisam nezadovoljna ako neko ima sve, a nema ništa. Jeste, tako. Ja uče i kad ima. A ja neću da opterećujem ljude oko sebe koji su bogati. Da ih opterećujem da ja nemam. A opet dok je meni vas, ja hvala vam. Meni je stvarno drago što sam evo i vidio, što mi nisi tužna više ko onaj dan kad smo došli. Pričao sam kolegici, nije mi bilo baš lagano slušat vas i... Valjda ljudski sam, ljudsko sam biće, pa... Ma svi smo, trebamo, jest, da, i da budemo, jedno, i trebamo i da budemo, ne moramo mi sad reći, ja imam, ti nemaš, ti crkni, ja ću da preživim. Da. Ljudi smo da se pomažemo, ali ima i puno koji ti ne bi dali ni soli, a kamoli još i brašna. Da. Ima tako. Znači, ono što je najbitnije, imaš za naredni period. Ima.
Je li krava obezbijeđena? Jesu li koke obezbijeđene? Jesu, svi će biti. Kad ja imam para, oni su svi obezbijeđeni. Znači, dobro je. A evo što se tiče namirnica, imate sad, vi ste rekli da niste imali brašna, niste imali soli, začina faktički. Sve su mi dovukli, ko za svoju kuću. Svaka im čast. Svako. Pa nisu zaboravili ni germu. Ni vegetu. To, pogotovo domaćice koje znaju da vi volite kuhat, pretpostavile su sigurno, pa ko veli, hajdi da je germu. Pa nije, zvale su me i pitaju, recimo, šta više voliš, ili namjernica, ili noćan. Reko da ja vama kažem, puno mi nemojte namjernica, to ne može dugo stajati. Ako volim, se puno još donese, ja, onda... Niko nije došao da donese kilu brašna, nego sve... Vreću, 10 kila, 25 kila i kuća mi više. To je to. Meni kad ima u kući kila brašna, meni je to dosta. Naravno. Napravit ćeš ručak. Ako tebi malo, 50 kila, ti ne mereš napraviti ručak. Pa. Uvijek nisam se nadala u volkom ozivu, ima još naroda, ne mogu reći da nema. Posvakle su mi se javljali, iz Austrije, iz Njemačke, iz Amerike, te dvije sestre, a njihova je sestra meni donijela tu novčanu pomoć. Njoj hvala. Da, one su sad na radu, ne mogu one doći. Dolazili su mi dva puta iskladnja Sakib, njegova supruga. Neko me po dva puta onaj posjeća. Da provjeri opet da li ima. Ma da, ja, da, ja. Pa kažu, čuvaj se Milce, nemoj se puno patiti. Mi ćemo, ako ne bude veliki snijeg, doći u decembru. Najavili su, znači. Ja. Rekao, čuvajte vi se, a decembar zna biti snijeg, zna biti lijepo. Ali njima fala. Meni kad lijepu riječ neko da, meni, ja sam bogata. Da mi sve daš, ako stojiš iza toga da mi pogovori, bolje nemoj. Slažem se. Nemojte mi davat ako će mi neko pogovarat. Ko mi da, nek da od srca. A ja što moram da učinim, ja učinim od srca. Neću nikada kažem, ja nemam i neću da se, što kaže, podcjenjuje. Ja sam, kad sam došla, meni je komšija Osman rekao za vas. Ja sam nazvala. I mi smo odmah došli. Vi ste došli odmah. On mi je ispričao. Kaže, nema bolje televizije od tata brata. Eto, hvala on baš. Je to... Pozdravljamo ga i selamimo. Ja kad sam onaj tražila, taj vaš dao je on meni broj, ja kad sam vas nazvala, ne znam ko je se javio. Kažem, ja čula sam od komšije Osmana da ste najbolja televizija u ovoj državi. Kaže, to tačno jest. Takav sam od... S tobom se čula. Nije, ja mislim da je sa kolegom Šadijem. Aha. Sa kolegom Šadijem ste pričali. Ja sa muškarcom sam pričala. I to mi je rekao i ja sam zatražila tu pomoć. Rekao je, za koji dan ćemo doći. Tako je bilo. I mi smo i došli sutradan, čini mi se da smo... Ali ste tamo imali neke problema s autom, pa smo... Prokuhali smo, majka, pa smo malo čekali da se ohladi, ali uglavnom... Pješka. Pa smo pješki. Malo smo pošetali, eto, hajdi, malo smo i trenirali, šta fali. Aja. Ali nije nam bilo teško, nije. Vjerujte. Hvala. Nije, hvala. Zaista nam nije bilo teško. Hvala. Da... Sjećaš se kad sam ti rekao da nisi sama? Sjećaš se moje rečence na odjavi emisije? Znade. Sjetio je me se iz Njemačke u Sejn, on je iz Sanskog mosta, kaže, pogodila je me na riječ kad si rekla, Milce, kako je teško živit, ali ne možem na sebe ruke da dignem. To će mi ostati uvijek doživim. Da. Tešku si rečenicu izrekla, zaista. Mene, ja nisam radodušan bio, tako da i rekao sam ti na to, nema... Ono što... Jest. Pa dobro. Ja sam rekla ono što jest. Ja nisam ništa... Jest, ako ste se u tom trenutku osjećali onako, jest, već je bilo...
Jel si mislila, pretpostavljam da ne, da je svijet propao, da nemaš nikoga, da... Da nema izlaza. Da nema izlaza. Pa vidjela sam do sada da nije bilo izlaza i nisam voliko... No. Mislim, nisam planirala voliki narod da će mi se javiti. Nisam ja to kod naroda toliko zaslužila. Pa možda vi mislite da niste. Možda vi sam uzela si mi misao. Baš tako. Ono treba jedni drugim da pomognu. Ali danas ove male zabacuju ljudi. Oni misle kad pođu tamo, ne, sve će oni ponijet. Neće, ostaće po travom koji mi. Jeste. Ne mere se sve kupiti. Morala bi sva sirotinja da pomre, pa da bi oni preživjeli, da oni imaju sve. Oni bi svu sirotinju pokupili i tamo dali. A ima i onaj gor, vidi ona sve, i tebe i mene, za sve. I za sve se brine, i svakom svačije da. I vidiš kako je neki dan, udari i kiša, grom, puca u pola noći, mene je sra, mene je to probudilo. Kaže, zasluži čovjek ti da ga grom ubije. Zaslužimo mi svašta. Aha. Mi smo zaslužili još i više nego što nam je dao. Njemu hvala i za ovu. Ja. Viš kakve su prije godine bile rodne. A sad suši se. Kad ti radiš onu poljoprivredu i nemaš ništa. Ja. Na kraju nemaš ništa. Ili izgori ili se osuši ili nešto. Ili... Ali moramo živjeti, ne moramo drugčije. Mi smo imali neki, da kažem, osjećaj pozitivan. Pogotovo kolegica kaže, trebamo otići Milici, da je obiđemo opet. Kaže, imam osjećaj da se nešto dešava. I mi smo došli, evo, nenajavljeni smo došli, da te obiđemo i da te snimimo, evo, da pokažemo našim gledateljima šta se dešava u Milicinom životu. Dobre. I zaista mi je drago što sam ovo čuo. Eto, vjerujte mi. Kad bi mi sad neko davao kofer para i ovo što sam čuo, zaista ne mogu porediti. Kaže u mene, kad je došao iz Gračance, onaj mladić, i dao mi u novčanu pomoć. I dao mi je i hrane, njema. Da je moj otac, ne bi mi noliko poklonio. I ostavio mi je broj telefona za ne daj Bože, ako ti nešto zatreba. Uvijek imaš nas. I bio jedan komšija i kaže on da je sad televizija da snima. Kaže, ne treba meni televizija, ja što dajem, dajem sa srca. Tako ne je. Dajem preko srca, nego naravno, sa srca. Naravno. Ne mora kaj mene niko snimat, ja ću dat onoliko koliko ja mogu osrca. A zato si ti nama da nam tu kažeš. Svaka i mi svi vjerujemo tebi na riječ. Tako da nema potrebe da mi ništa snimamo. Nema šta da slažem. Naravno. Nema što da slažim. Što je tu je? Šta je nema. Tu je? Evo Milice, ja vidjeh tamo kravu, jel vi to čuvate danas, kravu, pustili ste je vani malo? Pripinjem. Mm-hmm. Pripeta je ona. Ona je tamo osuđena, konopac. Mora, staćemo. Nema joj druge. Dobro joj je i to, nek ima jes. Tako je. I bit će hrane za nju, jel tako? Pa pripremila sam. Reče ona kad ima, ona imat će i ona. Ja kad i imam... krava i koke. Sve će imat kad ja imam. Kad nemam, nema niko. Jesi ti meni, je li bilo pilića ove sezone? Jesi li izlegla šta? Nisam izlegla, kupila sam, imam, a lisica mi je za jednom danu odla petero. Te lisice, jesu. Petero, a nemamo mi ni lovaca, ni ja sam rekla njima, ja da imam oružje, ja bi nu divljač pobila. Meni ne gine robija. Ja bi će se neko, donijet će ti pušku sigurno. Ja da će, ja da imam oružje, ja bi njih pobila. Meni je divljač dotužila da samo znaš. Jeste, kolika je šteta kad vidi se na kraju. Nije, hraniš. Hranim od maja mjeseca i ošla ja da tavan sređujem gor, tavan očistim. Kad sam ja sišla, ono bilo vruće, ne mere vruće, a ja siđem pa sjedim tu u lad. Ja ne znam da je lisca bila prije, ona je nosila koliko je ona htjela, odali pilić popolj. Niste uspjeli vidjeti. Kad ja uveče, samo što sam tu sjela, lisca tu uvati pile pred očima, ništa, odnese pile. Ko svoje ufatila? Isto ko da ona to ranula. Aj dobro, ne kaj, šta ću, ne mogu, pametnija od mene.
Ja sad njih držim zatvorene, oni vide dan i zna kad je noć, ništa ranim, ubacim hrane. Ti moraš da čuvaš pilće, to nije bilo prije, bilo je i prije lisica. Ali bilo je naseljenije ovdje. Naseljenije, pa, je onda... pa sad slabije je bilo. Ja jesam i u šumi, nim govor. Ja sam blizu divljači. Ja. Vidio sam i drva su ti neka došla. Ja neki dan kupla. Uh-huh. Uzela sam 2 metra. Će ti moći biti za zimu? Mag? Pa ima malo juglja. A ima, ostalo to prošle zime, jel? Ja, ja. Moraš ti se pripremiti. Tebi kad bi stavili mesa, nas nijek ti ne bi jeo, a uručio bi sobi i pogače. Može i pogače, po sobi ili po kajmači, jel da? Pa nije, jel tako ili nije? Tako je. A, da ja mislim da je sad Milica druga osoba. Definitivno. Ona prava Milica kako treba da bude. Jednostavno, ne znam više ni kako se osjećam, baš mi je drago što je vidim u ovom izdanju. Da znate da ste mi toliko učinili do neba. Hvala, Bogu hvala. Što bi se mi smo učinili sitnicu, a ostalo su dobri ljudi. I evo, hvala Bogu. Hvala da, njima, kad ima hvala takvog Bogu naroda. Da ima takvih, jest. Takvog naroda nema daleko. Nema što kaj svađe. Ali to se treba roditi. Sad si proširila familiju. Sad imaš puno. Puno sad ljudi imaš. Puno. Puno komšija. Ne daj Bože da ogladni. Kod njih ne bi ogladnula. Moja školska drugarca došla i njezin sin, oni su u Tuzli živi. Mm-hmm. Oni nisu čuli onu emisiju, naš. Njima je žena zvala iz Seljublja, ispričala im moju situaciju i pita ona, znaš li Petro tu ženu? Kako je joj ime, kaj je Milica. Joj, kako ne znam, ona je moja školska drugarca. Oni su meni dovukli pun auto, ja ne mogu da kažem sve. Kažem ja, ona žena u penziji, sin joj radio, nisam pitala gdje, nisam radoznala za to. Kaže onaj, ne brini ti se za mene, ja kad sam čula, ja sam rekla svom sinu, pali auto, idemo i pred prodavnicu, sve što kupujem sebi u kuću, to ću i njoj. Svaka je čast. I kad su oni meni došli, ide mladić, ne znam ja njega, nisam je znala tu njeznu djecu, ne moram sve ni znati, puno mi je i da znam sve. Kaže onaj, Milce, kaže, jesi ti? Kaže, rekao, jesam. Kaže, došla ti je školska drugarca, da vidim još je poznat. Kad sam ja izašla vam napolje, za kuću, kako, rekao, ne znam, Petru moju išle zajedno u školu požarnici. I ona kaže, nisam znala gdje je kuća, ali od prilike sam, kaže, krenula u Trakilovića. I našla sam te. Hvala ti, rekao Petro, i sad ponekad nazove da čuješ šta radim, kako si, ima li ti ko javlja se. Rekao, više nego što sam se nadala. Više. Da znaš. I ti da znade te oba. Eto, baš nam je drago čuti. Je li onako bilo nekih koji su došli da se popije kafa, da se malo popriča? Ja, žao mi je što neko žuri, neko nema kad. A rekao mi ovaj iz Gračanice, kaže, drugi put ću doći s roditeljima i da popijemo kafu. Rekao, imamo mi sad kafu, moramo popiti. Kaže, nećemo sad žurim, a drugi put. To ne znam kad će to biti, drugi put, da li će to biti. Nek su ali oni kad god, jel tako? Nek su oni živi i zdravi, svi. Amin zajedno Bože. Sa mnom. Amin i Bože. Sa vama. Amin. Vi ste takvu televiziju pripremili da cijelom narodu pomognete. Cijelom narodu. Nisam ja, pošto nemam televizora, i rekla sam, ne treba mi. Kaže onaj, dođi Milce da gledaš. Šta ću reko, gledat svoj budalaštinu? Kaže ona, nećeš gledat budalaštinju, gledaj šta si pričala. Nisam se, reko, sramotila, iako sam koju i pametni se ljudi osramote. Nikakva to nije sramota. Nije onaj, to su samo emocije govorile. I ja sam otišla, gledala. Moja krava riče, vazda riče, dok ste vi to snimali, ona je vazda rikala. Evo, sad šutimo. Sad šuti, ja. Znaš što, ona koja je uštali, a nije puštana, ona se čuje da riče. Ako je daleko od kuće,
naučila. Ne smetaju. Ne smetaju joj ništa. A kad je sama, riči. Hoće društvo kojih sa. Ništa drugo. Naravno. I tako ti je, tako sam prošla, nisam se nadala. Vama fala. Ja ne znam da se moram vama odužiti. Ništa. Znaš kako ćeš nam se odužiti? Sam da nam budeš tako vesela, zdrava, i vi živa. Meni ako Bog da, i vi meni ako eto, Bog da budete. Eto, samo ćeš nam se tako odužiti, evo, šta da kažemo, više, evo, ja od emocija ne znam da pričam. Hvala vam na svemu, Milice, hvala što ste podijelili sa nama sve ovo, a kao što kolega reče, mi ćemo biti sretni samo da vidimo sreću u vašim očima, da ja mislim da se ne ponovi više onaj tužni pogled o kojem smo mi poslije terena, vjerujte, dugo pričali. Hvala vam na svemu. Živa i zdrava bila majka. Također vi sa mnom zajedno. Morat ćemo mi doći opet, ali nećemo snimati, hoćemo da kafu popijemo. Pa možete i sad. Pa, ajde dogovorit ćemo se. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.